Poželila mu se odmah. Marko Njušević i on još i ove večeri pripremio večeru svojoj devojci Maje Marinković, pa ju je probudio. Nije mi dobro, imam košmare, pakao, jel si ti spavao, pitala je Maja. Slabo, nisam mogu da zaspim, odgovorio je Janjuš. Imam košmare, sanjala sam te, ali nešto negativno, navela je Marinkovićeva. Nesigurno ćeš mene pozitivno sanjati, rekao je on. Detalje u svemu ovome možete pronaći na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge, a mi moramo da izdvojimo da je njoj izuzetno pozdilo i da se čeka hitna reakcija hitne pomoći kao i reakcija velikog šefa.